Ono što je dobro, jutro sam dobio mail od KFE-a, da tako kažem, odnosno od institucije koja sprovodi program za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Oni su i tokom pandemije i pre pandemije radili potpuno normalno, u drugčijem režimu, nisu bile fizičke posete onako kako su najavili, nego su, na primjer, sa našim vodovodom komunicirali putem video linka i putem maila, ali nema nikakvog kašnjenja, upravo sam jutros pročitao njihov izveštaj, nema nikakvog kašnjenja u realizaciji tog projekta. Krajem oktobra očekujemo revizora iz Nemačke da sve lokalne samouprave i vodovode proveri još jednom i ja zaista očekujem da možda već u novembru potpišemo zvanično ugovor o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu, što bi bilo realizovano tokom proleća 2021. godine. Nezvanično se najavila i potpredsednica vlade Zorana Mihajlović da obiđe crpnu stanicu Berilovac. Ako i ona dođe, pričat ćemo i o tome, i o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda i o drugim projektima. Tako da kreće se situacija. Kažem, nije neki tempo kao što smo navikli, ali daleko od toga da se nešto ne radi.